nemam pojma da bi bila 2016. ili 2017. Kragujevac, Arsenal Fest, da li bio prvi ili drugi, ovaj, godine su prošle pune muka, vama ne toliko, ali jedan bend koji je tad iskočio, bilo takmičenje neko je tako za, za najbolji mladi bend u Dom Arsenal, ne znam tačno, eto, i članovi žirija mogu da imaju se, da postanu senilni tokom godina, ali vi ste pobedili. Ne, mi nismo pobedili, to nije prvo mesto. Mi smo bili tipa treće mesto smo bili, ali je Luka dobio gitaru. Ali je to što smo hteli gitaru neku, mi smo pucali. Da, pucali smo za gitaru, jer kao hteli smo da, pošto Luka je levoruk, mislim, obojica smo levoruki, ali kao, zapravo smo videli kao, ako dobijemo gitaru, da ćemo dobijemo levoruku gitaru. I Luki je pukla, ponovno je dve gitare, pukla su mu tri žice. Yes. I onda ste mu, onda mu žiri kao je dao gitaru, jer kao svaka čast, sve super, okej, ali kao nije uspjelo, ali imamo bar gitara, kao. Tako da nismo bili prvi sigurni. Da, ja sam kao da sam spao, ja sam bio ubeđen i dobro je kao demistifikovao na moja laž. Pred ogromnim auditorijom, pošto ja bio ubeđen da smo mi vama dali prvu nagradu. Ne, bilo je bolji bendova. Lagao sam sve ove godine. Koji su onda? Isto vaši zemljaci, ljubičice? Ne sjećam se. Ne mogu sjetim. Koji je uopšte... Da, ne... Mislim, davno. Nama je bilo davno drugo, nama je bilo drago uopšte što smo putovali i otišli iz Pančeva. Mislim da više bilo to kao... Jer to je bio trenutak kada smo mi zapravo kao samo hteli da izađemo iz grada. Da kao... počnemo da sviramo van Pančeva i kao nije nam bitno šta je, da li je neko kao takmičenje ili nije, samo kao da sviramo u Kragujevcu, da sviramo u Nišu, da sviramo u ne znam gde god. Samo da bi ljudi čuli našu muziku i kao između ostalo, eto, dobili smo gitaru i bila je levoruka. E, odlično. Ti nisi levoruk? Ja sam levoruk. I ti, on je nevjerojatno. I bivši basista isto bio levoruk i producent je levoruk. Da, ja sam više da on prisvojio, kako kaže, levoruk i bend iz Pančeva. Ne. Znači... ceo bend, apsolutno levoruk od početka. A to nije bila audicija, levoruk i hra, ne? Ne. To je tako se namistilo sam. Je živa ta gitara trećeg mesta? Jeste, živa je. Sad se smo kupili, jedino smo joj zamenili onaj Pigard, uzeli smo onaj drugi, ali jeste živa je, kako da ne. Živa i zdrava. Odlično. Sad, jesu snovi, kao ne znam šta ste sanjali u Kragujevcu pre, ja sam i ubeđen ste bili prvi, pa kao da li ste bila na prospodne noć, ali ste sanjali da može da se dobaci ovako dok ste vi dobacili. Što je uvijek navio za neko mi bila dobra, kad se kaže drskost, onda je to nešto kao da ste bezobrazni, ovako kao ambicioznost mi je bila uvijek naša fenomenalna i evo sad ovo pričamo pre Tašmajdan, gde je stvarno, gde su te svi se iznenadili kao kao, zar je moguće da su oni zakazali Taš? Kao, trebalo je 40 godina karijere, pa onda... Da. Ne, mnogi nisu verovali, kao, mislim, bilo je kao, naravno, neki ljudi iz industrije koji su bili vuzom jako da, a pritom ni nas dvojica nismo baš nešto... Pa nije da smo mogli da procenimo sad kao u ovom trenutku da li da zakazujemo Taš. Nego, kao, nema šta drugo. I kao, aj, ako ćemo Taš, ajde onda da ozbiljno radimo kao na Taš, kao projekat. Je veliki tokom cele godine, onda Tašmajdan kao koncert na Tašu, mislim, naravno i koncert u Spensu i koncert na Šalati, da. Mislim, to su kao tri najveće koncerta, pa kao kako da dovedemo toliki broj ljudi i ide okej. Ali kao, mislim, stvarno je ono, imali smo veliki strah, da li ćemo mi to uspeti, jer kao ogroman je projekat, treba dovesti jako mnogo ljudi. I kao taj rizik se, ono, uvek isplatio se, da. Mislim, zapravo treba izlaziti iz zone komfora. Mislim, i uvek smo to radili. E, to je zanimljivo kod vas. Uvek si izlazi iz zone komfora. Da, konstantno. Da. Jer to nas tera da radimo kao suvde projekte. Da. Mislim, i iz toga ćeš da naučiš nešto. Ako radiš nešto što ti je poznato, onda će samo da bude isto i kao što je okej. Ali ovo nam je pomoglo, znaš, ti sad ćeš za ovak imati iskustvo organizacije koncerta na Tašu. Ti si, ono, kad god neko bude radio nešto te veličine, ti ćeš znati, znaš, neko to je... A ne možeš, mislim, ne možeš da naučiš drugačije nego ovako. I pored, mislim, da, konstantno te tera
da se angažuješ, da te zanima, da te interesuje, da pronalaziš te nove stvari, da unapređuješ svoje znanje i da pomažeš bendu da raste. Mm. Jer bendu je bitno da raste. Da, kod vas je taj konstantni rast, ovaj. Pa da. No. A to je na ono, našu inicijativu da izlazimo, ono, da pronalazimo gde su nam strahovi, šta je sad velik, kao što, gde se plašiš, e, ajmo idemo tamo. Je to bio strah? Da li možeš da to? Pa, možda čak i jeste, mislim. Šta, taš? Da, da, dovedemo toliki broj ljudi. Mi kao da imamo želju da kao dovedemo ljudi. Mi smo, ono, pucali smo nešto malo manje, gledali smo, ne znam, Hala Sportu ili šta, da, ono. I onda ne, ali taš se u jednom trenutku neko spomenuo kao opciju i to je neko nam je ostalo svima u glavi. Kao frka, kao... Kao pa možda nešto manje sad, pa do godine. Ali, ali malo, opet, malo... Pa da, kao nema ništa, ima samo taš. Pa šta ima drugo? Kao pa ima, pa nije nam to kao u imidžu benda. Kao, kao, pa... Kao na kraju kad je sve, ono, sve naše želje koje smo hteli, kao na kraju jedino što je moglo je da bude taš, kao... I da tamo šta radimo. Da. E, a sad šta da radite? Šta je bila Virovitica za vikend? Ili ne, Varaždin? Varaždin, Varaždin 8.500. Ne, koliko? Da, 8.500. Šalata, koliko je bilo? To je 5.000 samostalno. 5.000, to je. Oko 5, možda čak malo manje, mislim da je bilo 5. Ali tako, 4.800. I sad ono, kao, koji je razlog tolike vaše popularnosti u Hrvatskoj? Evo, ajde sad ovo neskromno, koliko je prodata šalata? To su već mitovi. I ne mitovi, nego velike priče za koliko je prodata šalata u Zagrebu. Aha, pa ne, mislim, kao rasprodalo se tipa mesec dana pred koncert, ali da, u tipa planulo je ono, prodaja je tipa 900 karata u prvom minutu, u pola kapaciteta je prodato u jednom danu, tako nešto, preko predvrata, tipa 60% je prodato u jednom danu. I isto tako je bilo i u Novom Sadu i u Beogradu, znači podjednako. I sad kao, ono, ovi kao, kako se zove, naši ono, management i to, kao koji prate to, kao čovjek odlazi, pušta, odlazi do WC-a, vraća se i kao šta je ovo, kao to 1000 karata u dva minuta, kao koliko je bio otišao do WC-a i vratio se nazad. Tako da to je bilo onako baš kao zabavno i kao nama isto, zabavno nam je, to nam je kao, ne, šta zabavno. zabavno je, zašto se zabavni toliko u Hrvatskoj? Pa, zato što... Jer, kao, niko nije se usudio šalatu, kao i njihovi veliki, kao sad taš, nije se kao ni... Pa, mislim, deo je toga to da kao volimo malo da ovi zakažemo, ali mislim, Hrvatska jer kao od početka smo želeli da sviramo ovo po celom regionu. Da. I to nam je samo što to sad kao teže, ali ono, prvo to kao ide kao da dođemo do Beograda, pa Novi Sad, Niš, Kragujevac, šta možemo da obacimo. I onda sigurno se čeka u Zagrebu u nekom trenutku, iako nam je bilo bitno da se proširimo ovaj, da sviramo što više možemo, ono, u nekom trenutku kad smo već ono, stajali, okej, okay, da sviramo što više možemo i u Bosni, i u Hrvatskoj, pa posle u Crnoj Gori, u Makedoniji, ono, u Sloveniji. Od početka mi je bila ambicija. Mm-hmm. I onda smo imali tih par koncerta u Saksu, ovaj, prvih u Zagrebu, gde je to super prolazilo i mislim se vrlo brzo nakačila publika tamo, čak brže ako gledaš koliko je trebalo vremena ovaj, da počnemo sve ono po Srbiji. To tamo neko već posle 2-3 koncerta su skontali fazon, počeli da prate, krenuli su izlaze ono novi singlovi. Da, ali mislim da je njima kao generalno navika da slušaju tu alternativniju muziku više nego kod nas, kao i njima su cajke više kao zabavna stvar, kao da, cajke, da, bukvalno. Da, da. tako zove. A opet s druge strane, ono, njima i dolaze, ono, ne znam, bili su i Vojci, i ne znam, Franz Ferdinand i ostalo. Mislim, oni su navikli ono, da im dolaze kao ti alternativni bendovi i mislim da je publika to traži ono, dosta. Mm-hmm. I mislim, njima tamo ono, trep izvođači puni isto domove sportova i ono, tvornicu kulture, ono, to im je kao glavna stvar tamo i kao zabavno. A ovde kod nas opet s druge strane nema više prostora, mislim, ima Doma mladine. I više, nema kapacitet za 1000 i tako, 1000 i po do 2000 ljudi, 1000 ljudi, nema. Da. Znači, ili puniš ono, dva puta Amerikanu, tri puta, četiri puta, ili, ono, ne znam. E sad, sa druge strane, neko nam je bilo zabavno. Mi smo počeli prvo u Zagrebu, tako što smo išli kao predgrup Artan Liliju. Mm. I njima se to strašno dopalo i onda kao, okej, ajde idemo sa Ljubičicama zajedno. I onda smo imali pet rasprava tih samostalnih u Dvorištu Akademije likovnih umetnosti. Je to bilo poređenje sa Azrom? Da. Oni su imali nekih, ne znam koliko... Oni su imali isto
5 ili 4, ne znam, to je ono, to su oni upoređivali i su kao došli da sviramo. Ili kao, tipa, rasprodali su se isto, nemam pojma, tri koncerta su se rasprodala za 2 dana, tako nešto, i onda ova poslednja 2. Neko, mi smo samo kao rekao, hoćemo sviramo u Zagrebu, kao super, da sviramo u Zagrebu, i kao, bio ono, nedelju dana smo bili tamo. Sad, pričali smo o tim koncertima Arctic Monkeys, kad idemo šaramo sad u inostranstvu, pa pričamo šta je u Zagrebu. Sutra ja treba da gostujem u nekoj emisiji gde pričam zašto nema ovde koncerta stranih. E, vas to zanima ili ne zanima, da odgovorite? Kako ovde ne ide? Mene je obradilo u celoj pojavi Butch Cassidy je rekao da bi ovako trebao da izgleda mainstream, iako vi dolazite iz neke alternative, ali neko kao ohrabrenje da bi ovako trebao da izgleda mainstream, da to nešto može da napuni taš majdan i da može da radi. Zašto drugo ništa ne uspeva? Mislim, možemo ti kažemo kao prvo koliko nas su inspirisali ta, mislim, mi smo bili na ono, i na Zigbitu, i kad gledaš strane izvođače uživo, to te toliko inspiriše. Znači, to je način njihove produkcije, način na koji oni rade, štimuju gitare, pozicije svetla, način na koji rade projekcije i ostalo, neko, ono, jedan koncert im pali, mi smo bili u zonu, wow, kad bi mogli, ono, 10% ovoga da uradimo, bilo bi super, ono. Ili kao Monkeys i način na koji su oni izašli na binu. Ono, cijela Pulska arena znaju da je izašao bend i kao ne mogu da veruju, ovo, kao šta znaš, ovo, nisu ni krenuli da sviraju. Mog, posle, ono, Alex, posle pete pesme, kao, zaboravio sam da kažem, kao, kako ste? Kao šta radite vi ovde? Da, ali da. Mislim, a sa druge strane, zašto oni ne dolaze? Da, zašto svi ne dolaze sad? Pa, zato što... Šta se ovde sluša uopšte? Ne, mislim, nije problem da oni ne mogu da dođu jer strani bendovi ne mogu da dođu iz, kako se zove, mislim, logističkih razloga. Pa to, pa da, jel'a? Ne mogu. Jer smo van Evropske unije, onda im neko uvoz opreme ovoga, onoga, sve to je komplikovano. Da, oni idu sa kamionima, imaju dve, kako se zove? Postave kamiona. Tako je, da. Jedna ide na jedna, druga ide ovamo. I onda oni bi morali da čekaju po nedelju dana, a nemaju oni toliko vremena. Jer sad prvi put imamo da nema ništa. Imali smo, da ne nabrajamo šta smo sve imali, i sad prvi put imamo godinu da nemamo ništa. Tako je da, logistički problem. I to je problem, mislim, cele industrije, jer kao niko se ne bavi time. Cela industrija stoji zbog toga. Jer kažem da kad bi dolazili bendovi kao što dolaze u zemlje, kao tipa u Mađarsku, znači, mi bi imali potpuno drugačiji vid industrije. Znači, nas dvojica, ovo što radimo je nije ni 5% onoga što rade Monkeys i Tame Impala. Što ćemo mi raditi na tašu? A izgledat će verovatno kao svetski, a nema veze s tim. Da. Pa misli, to bi kao i edukativno bilo opet da svi dođu u te turneje. Da. Publika se navikne malo na to šta je zapravo šou, šta je moderni band, šta ti tu imaš ono sve. I pored toga, nisu navikli da plaćaju velike cene karata. Da. Jer kao kako sad ti da nagovoriš, kao ako lupam, ono, ne znam, koncert Zdravka Čolića, košta, ne znam, 2000, to je njima mnogo, kao, u publici je to mnogo, a sad, nije, ali tipa 4000 lupam za fanpit, tako nešto, a koncerti tih velikih bendova su, prva cena je tipa 70 evra, 80 evra, i njima nije jasno zašto bi ti platio tu cenu, ali kada bi došao i video taj koncert, ti bi rekao, ono, vredilo je svaki novac. Jer ne plaćaš ti svirku, neće da ne dođu ono i kao u papučom i kao da ti odsviraju svoje pesme, nego kao tu stvarno produto show, to je i... Ono, 60 kamiona dolazi, ono, pa tipa Tame Impala na tom koncertu nije iskoristila sve. I to su rekli kao, ono, inače bi bile i konfete i još neki, ono, ludi laseri, neke projekcije, ko zna šta, oni su imali, ne znam, 50% mogućnosti tu da urade i dalje bilo fenomeno, i dalje bio najbolji ko se, ono, video. Šljokvice ćete imati? Ili je tajna? I otkud šljokvice? To je pitanje moje drage koleginice i vašeg velikog fana, Marije. Šljokvice su nastale iz saradnje sa Sunom Kažić, naša stilistkinja i kostimografkinja, s kojom smo se upoznali još, ne znam kad je bilo, 2019. recimo, kad smo snimali spot za Tiho, to je bilo prvi put da smo sređivali, i nekako spontano je bilo u zonu, pa kao ja bi vas i ovako da oblačim, kao to mi je super.
I onda od tada smo krenuli sarađujemo s njom za svaki koncert i za ono, za spotove i to nam ono uvek ovaj ši... Mislim... Potpisali smo pakt. Jesmo, ovom, istina. Na računu. Na računu. Mi smo tvoji i ti si naša. Da. Kao to je, kao sam ne radi, ona, samo radi nas, mi samo sa njom radimo i to je to. Šokujte samo vama. Da. Ove, ali ne, ona nam je, mislim, ono, strašno mi pomogla i to je prvi koncert naš beogradski, ono, veliki u... Domovine. Domovladine, mm. Kao, mi se nađemo nešto na, ovaj, na piću i kao, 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 šta ćete nositi? Mi kao, ne znam, kao, bilo nam je glupo, hteli smo da te pitamo, kao, glupo nam je, kao, da te pitamo. I ona kao, daj bre, imamo kao 3 dana, kao, da uredimo, kao, brzo da sašijemo nešto i kao, napravimo, ono, ceo haos i od tad, ono, na, kao, nalazimo se i sad, kao, ne znam, ono, inspiracije su Stonesi, ne znam šta, znam, kao, šta, kao, Suna, šta god hoćeš da nosimo, ukolo šta god lupiš, nosit ćemo, ono, nije problem, jer kao, i njoj je to zabavno isto i kao stvorila se baš strava ono, saradnja i velika ljubav i to ono. Da tu influenci kao Šokice disco, bile su disco kugle, i je vas palio disco? Dance i sve. Ja sam vas jednom to pitao, ali nije bilo uživo, nego mailom. Disco. Pa ne znam, disko je... Pa cool je, mislim, kao cool, disko da. Je strava, ja, ne znam kao. Mora biti... Kao disko klub, znaš, kao imaš onaj podijum, onaj... Da. Za ples. Plesni patos. Tako je. Sve pleće i sve i kao da, da ne, pa što je bilo... Kugli jeste, jeste, da, skroz. A, mislim, to je bila kao prva ta... ono, disko kugle i da, i šljokice i sve, to je baš, baš je bilo ono jedan na jedan kao elektrodisko boy band duo kao to. Da, da. Skroz te, pa sad dalje kao disko, ne znam, ono, muzički. Muzički možda jeste, možda i nije, ne znam. Da, to malo praistorija, ovi. Da. Ovi izvori 70. disko. Pa mislim, znamo kao pesme, naš, ono, kao, znaš ti neki stav, sad to koliko je prošlo godine od tada, koliko se to u našim glavama sve, ono, izmenjalo da sad kao možda i nešto iskoristimo od negde, ali naš ko zna, dakle. Ali ima malo i toga, da. E, a onda sad, ako ide disco s tim kuglom, onda ime western, ovaj, zašto? Da. E pa, Space Cowboy. Da, da. Space Cowboy, da. Disco Cowboy. Mislim, westerni su drugo još bili specifični neko, i kao i estetski i sve neko imali su neku foru. A i meni je bilo zanimljivo ono ranije, jer povezuješ taj period westerna na 60-ih sa špageti westernima sa Italijom i sa nekom M3 prekoj muzikom isto, kao gitarskom tada, kao surf, nešto kao... To je više prvi album, znaš, da i ceo da. Western, Butch Cassidy, da. Moment, to je baš ono kao izvorno naši počeci, ono, te kao gitare i ostalo, ovaj, tremolo, da, spring reverb i ostalo. Da, da. Ali, mislim, koliko je zapravo otišlo od te neke ideje. Znači, mi smo bukvalno mislili da pravimo kao neku polu-western muziku, to je bila neka inicijalna ideja za pravljanje svih tih pesama. A na kraju, kao, nismo uspeli, kao, nismo znali. Zašto je lijevo skroz, da. Kao, ajde, brate, sviramo ovo, kao, cool. A kao, vratit ćemo se u nekom trenutku, nikad se nismo vratili, kao, ostalo je Butch Cassidy. Kada ono sede brade, možete vratiti se da country. To. Ima drugih bendova koji mnogo bolje rade to. E, kažem vam, pazi, sa Jugoslavijom, sa tim regionom, kako vama sad to sve izgleda? Sad smo pričali o disku u nekoj davnoj prošlosti. Jugoslavija je davna prošlost. Vi ovaj, super prolazite na celom ovom prostoru bivše Jugoslavije. Kako vama, ovaj, ne možete biti nostalgični jer niste doživjeli tu zemlju, kako vama sve to izgleda? Sada i onašta zemlja, bakar u mašti, kako je zamišljate? Pa, mislim, mi prosto smo od početka, ono kao što sam već rekao, hteli da se povežemo sa publikom iz celog regiona. I, mislim, između ostalog je prosto kao pišemo pesme, ono, na jeziku koji svi razumemo. I onda nam je bilo logično da kao, što ne bi prosto probali da plasiramo svuda tu muziku i kao čekamo da publika će razumeti. I to se desilo. I kao, gde god da smo svirali u celom regionu, smo naišli na neku sličnu publiku i na mlade ljude koji nas razumeju i razumeju te pesme i doživljavaju ih na isti način. Tako da mi je to neko kao bila ambicija od početka i ispostavilo se da ima smisla da kao radi. Ne možete biti nostalgični prema nečemu što niste doživjeli, ne možete biti nostalgični prema onoj zemlji. Ne, kao mi kao pišemo muziku i vidimo da se ono, stari ti kao ex-u bendovi slušaju svuda i kao čemu je problem, zašto bi se mi kao ograničili na kao samo kao našu zemlju, kad kao ima jako puno ljudi koji razumeju isti jezik i pričaju isti jezik i osjećaju se isto i sve. I pritom,
naravno, ukoliko ima neko ko je stranac i ima želju da nauči jezik, što se dešava sad prilično puno. Stvarno, aha. Da, jako puno stranaca uči tekstove ono, i kao prevodi i ostalo i kao razumeju tekstove i kao povezuju se sa njima i dopademo im se. Jer, ono, ali to je priča za sebe sad, ono, to je bukvalno novo počelo od skora i neko jako nedrago, ali kao, ali, na primjer, bilo nam je, znači, ideje da se ljudi prepoznaju u našim, mislim, da. U tekstovima. Sad nije bitno ko, mislim, kao samo je dobrodošao si, ako, mislim, i ako nisi, ako ne razumeš isto kao nikakav problem, mislim, ali ako si razumeo, dobrodošao na naš koncert. I ako nisi, kao dođe na naš koncert da razumeš muziku, ovaj, kao šta radimo. Ne mora da ti se dopada, naravno. Da. I nama se ne dopada svaka muzika, ali kao podržavamo ovaj, sve i kao razumemo. Ovaj, ali da, i kao, mislim, to kao ograničavanje na kao jedno mesto, to je kao bi nama je dovoljno samo da smo u Pančevu. Da. Ne, kao, hoćemo da idemo svuda i hoćemo da se družimo i da vidimo te ljude koji su se pronašli u tim pesmama. I kao, jako nam je stalo i da pričamo sa njima i da se, ako je njima potrebno, da se fotkamo ili da nam bace neke stvari, da zadržimo to. Sad će dva pitanja iz toga. Ne. Pančevo, u Varaždinu, kao, mi smo bend iz Pančeva, uvijek je, nije oko patriotizam, uvijek je Pančevo za seba. Šta je za vaš Pančevo? Zagađenje, vi ljubičice? Pa nije, pa dobro, naravno ti da ideš kako gađeš u Pančevu. U špicu koji se teško prelaze. Šta je Pančevo? Pančevo je, pa ne, meni je zanimljivo da gledam, na primjer, iz perspektive šta je nekim Beograđanima Pančevo kad dođu, kao da, nekim kod nas. Je to, da. Jer je njima to kao neki mini, ono, turistički izlet, tako blizu je nisko, to je vožnje, ono, 20 minuta. Malo je, mislim, njima u njihovim očima je kao izbavljanje, malo degradirajuće, znaš, kao Pančevo. A nije, voli se Pančevo. Pa, znaš kako... Osim vozača, to je bilo ono. Ne, nego kao mali neki grad, znaš, kao nešto, šta je sad ovo, razumeš, kao Pančevo. A zapravo kao ono, cijela, ono, postoji jedna cijela kultura iza tog, ono, i pokret cijela jedna kulturna iza tog grada, ono, koji je snižen, koji je jako stabilno i kao jako puno umetnika, muzičara. Filmskih umetnika, slikara. Da, koji su na svetskom nivou uspešni. Da. Ali da, meni je zato, meni je kao jako mali grad, dolazi, ono, da. Momci iz jako male sredine, jako malog grada, dolaze svuda. Da. Meni je zato kao zabavno to, mi smo iz Pančeva. Da. A ne znam... I objašnjavate tamo. Jeste. Mislim, jer to je, znaš, značajno i trebalo bi da vam hrabri ljude, jer ima i nešto kad si ti iz neke manje sredine, prosto imaš nešto autentično i odatle i neki fazon, i to ne znači, mislim, to jest ono čak može bude zanimljivo ljudima, ono, i kao treba da probaš da... I nama je to kao baš, da, ne znam, kao, ako smo mi, naš, ono, iz Pančeva stigli do ovde, možeš ti... Možeš ti da probaš, da, da. Ko šta bi ti iz Velegrada, znaš, mi smo iz Pančeva. Da. E, a sad meni, kaži. A pritom i, mislim, jedna stvar je što mislim da bendovi van Beograda isto razumiju malo bolje, a to je da je centar svih dešavanja, nažalost, u Beogradu. I ako si uspešan u Beogradu, ljudi misle da si uspešan svuda. I da se merilo uspeha donosi u okviru uspeha u Beogradu. Što mislim da stvarno nije tačno i da je malo problematično za bendove koji nisu iz Beograda, jer ima jako puno dobrih bendova iz Niša, iz Kragujevca, iz Užica, eto, naravno, iz Bosne, iz Crne Gore i ostalo, ono, eto, iz Pančeva takođe. I mislim da je, ono, opet s druge strane, nema tolike, ovaj, mogućnost, ne postoji tolika mogućnost da se promovišu, jer prosto sve je u Beogradu, tako, svaki veliki podcast je ovde, svaka velika redakcija je ovde i ostalo. E, dobro, nije u Kragujevcu, nije u... Da kažem da snijem u Pančevu ovaj podcast, to... Da, apsolutno, nemo, trebalo bi malo da se putuje ako mi idemo na turneju, mogu biti. Ali, opet, je isto tako ljudima fali, isto. Naprimer, jako puno bendova se fokusira na, ono, Beograd, Novi Sad. Da. I svi da ti imamo što u Pančevu? Pa svirali smo. Da. A, mislim, nešto je pravilo sa nama u Pančevu. Kao, vjerojatno niste popularni u Pančevu. Tako je, da, pa nismo popularni. Niko ne bi došao iz Pančeva, niko ne bi došao do naš koncert. Jer evo ovde kao, osetio sam kao, dobra, ajde, neću da sad palim Beatlesi, ali kad ste vi išli kao, ono, superstarovi ovde kad dolazite od Studentskog trga na ovamo, ovaj, nabili ste sve taj hod, sve to živo, ali kako onda u Pančevu, smete tako da hodate? I ima zemlju.
Pa mislim, kako god da smo hodili u Panču, svi su to već videli, ono, godinama nas gledaju tamo i onda i nije im to zanimljivo, znaš, da. To. Mislim što je super za nas, jer kao, tamo smo prosto kao Luka i Zoran iz Pančeva. Sad, nisam ja nastavnik pančevačke istorije, ali moj drug, zograf, ovaj, da, ovaj, kad ste rekli, umetnici, da. Tako je, da, apsolutno. Pa da, jeste. Da. Strip scena. Da, da, pa strip scena. On je proslavio Pančevo žestoko. Pa mislim, proslavio strip u, ono, regionalni. Regionalno, da. E, tako bi drago, sad ću vam kažem od kog minuta da prati podcast. On je radio i pre... Ivan Aleksević, znaš, koja je jazz scena? Da. Mislim, ono, vrhunski, vrhunski jazz festival. Kao, ja mogu da se usudim da kažem da je pančevački jazz festival bolji od zagradski jazz festival. E, pa, a, pa a, jeste, da, kao, da, ulazi su velike imena. Kenny Garrett, ono, tako je, tako je. Trio, ja mislim, ono, kako se, Miles Davisa, ali be, naravno bez njega, ali kao originalna postava Dave Eckel i ostalo, da. Mislim, kao ozbiljni, ozbiljne glave su dolazile. Ne, sad, ovaj, sad, ne morate znati, pošto ste stvarno, mislim, rođeni posle toga, ali isto, kaže, zemljaci iz Pančeva imali su isto crne kožne jakne, kao neki, kao punk, crni petak. Nisam čuo za crni petak. Da, da, evo, ludilo. Ja sam stvarno dinosaurus, ovaj, kao, morao bi na to odeljenje. Crni petak. Moram poslušati mu crni petak. Da, moram, moram. Niko nam nije spomenuo. Crni petak. Da, crni petak, pre crnog ceraka, da, da. E, da ne kažem kad je svirao, kao posle Srpskog ustanka, ovaj, kad sam gledao prvi put, ali nije. Ovaj, ali eto, sad setio se sa neki punk i to da, da vratimo bitne Pančevce. Da, da ima kontrabanda, iskaz. Kontrabanda sa super, da. Šta je bilo? Vibratorke su Vibrator bile dosta aktivne u ono. Da. Vibrator Rikvrc. Gde su sve ti ljudi? Dobro bilo. Kako? Gde su sad sve svi ti? U Pančevu. U Pančevu. šta vam kažu? Pa ništa, kao gde ste, šta ima? A ne, prešli ste, čovjek. To kao Bani iz kontrabande. Da, naravno, da. On je baš pomogao kad smo kretali, pošto je on već to imao, ovaj, svakih iskustva. Onda nam pomogao i da nađemo našeg menadžera, sadašnjeg Nikolu, i da je ono, prve te neke koncerte, ne znam, Pančevo, ovo ono, organizujemo po ovaj... To je tu pomažu, isto, jeste, stvarno. Ima tu stvarno ekipe i koja ono je dugo tu. I iskazno mi pomagao oko Ata Karneta. Da, šta god da imaš da ga pitaš, ono, možda ga zoveš. Tipa Boba, ovaj, koji svira isto bubnjeve, ono, u raznim tim bendovima, isto. Pola ovoga, da ti si pričao s njim u celoj ovom live postavci. Da, tako nešto, da, pa tipa isto Stefan Gaćeš koji svira u Bypassu. Ono, kao, ono mi pomogao oko cele skupi snagu turneje da skupimo opremu, da kao nosimo ceo naš sistem i rasvetu i sve. Kakav je vaš kamion? Ako ovi kamioni ne mogu da stignu, kakvi su vaše kamione? E, pa mi idemo putničkim kombijem. Okay. Jedno smo čekali sa kamionima da uđemo u ovaj, Podgoricu i onda je bilo ono na zovi, kao, pa što niste zvali, kao, ja ulazim u Crnu Goru, dolazim u Podgoricu, što niste zvali na granicu, kao, pa šta, kao. Jeste, dobri momci, imate skandale, ovaj. Svaka slava mora skandala, ali nećemo, ovaj, ne mislim privatne afere, nego nešto što vas je bilo ludo na turneji, na koncertu. Kad bi pisali biografiju koja... Pa nećemo da drukamo druge. Ne, nećemo sa skandale, ovo je cenzurisana emisija, ide u prepodnevnom programu. Ovaj. ovaj, gde gledaju deca, pa ne možemo ta pitanja, nego kao je bilo nešto, neke zabrane... Pa ne. Nešto je bilo nešto škakljivo. Ako bi ja recimo ponudio mi da pišem biografiju o vama, ali onako da bude malo i mračno. Ili sve, tako vas vole devojčice i sve, i nekako mi sve mi nekako super kod vas klizi, imate neke mračne stvari. Pa, mislim, ja nekako nešto, što god je da se desilo, da je bilo nekih, otko znam, kod to organizacije, zastoja, ovoga, onoga, ali mislim da nikad to nije kao bilo mračno. Nikad nismo bili... Mislim, svi baš dosadni, kao kad te uzvaš po to... Dosadni ste, ekipa, da. Sad ćemo da isučimo program za nema. Mi smo ono prošli treberi, kao koji gledaju kako da budu najbolji, kao kako da to bude organizovano u našoj ekipi, i tu kao bude katastrofa organizovano. I onda, verovatno, da su ono, drugi organizatori su pozvali, oh, kao, evo ih ovi naporni, ne znam šta. Ali kao da sad pravimo neki, baš kao neki haos da... Možda malo... Nekad kao... malo reagujemo. Da, malo nekad reagujemo kao... Se razvili hotelsku sobu, ovaj. Pa nismo, ali mi nekako greš kao hotel ti nije kriv. Mislim, da je hotel kriv, možda možeš mu razbiješ sobu, otko znam. Bacili televizor kroz prozor. Dobro, jesmo razbijeni. Dobro, sad plazma. Razbili smo. Znaš, te smo razbili sobu kroz... Flat screen su oni televizori, to neće ni da pukne kao udari. Znaš, ipak... Ali se razbili da neki flat screen, ovaj. Nismo, ne, ali bilo je ne, kao... Dobro, ajde,
Reka, dajte nešto mračno, ovo za večernji program, ovaj drugi deo podcasta. Nije, nije, nismo, ne, mislim da stvarno nismo kao sad nešto preterano puno ovaj, kao pravili neki haos. Nismo vesnici mira. Da. A, odlično. Ove, ali eto, za, kad bude bilo biografija, onda ćemo da pričamo o tome. Ja ću svašta da slažem. Ali nije, ali stvarno mislim da kao se i krijemo se od, od svih tih kao sad... Mislim da se ni krijemo, ne, nego kao, kažem, mi više u okviru tima funkcionišemo i onda kao, ako imamo neki problem, problem smo uglavnom mi, nije problem neko drugi, jer kao trebalo da iskomuniciramo ranije sa njima ako je bilo nešto, ne znam, to je više sad za ono opremu, ne mislim da je najveći sad ono, kao skandal koji se desi je to što tražimo da nema ništa od tuđe opreme na Bini. A, to su mi se žalili na vas. E, na, na, to je kao to mi, dobio sam pritužbe, ali, ali ja sam čutao, nisam teo da vam kažem nego kad ste vi prvi rekli. Tako je, naprimjer, to je kao, ovaj, to je najveći, verovatno, skandal koji se dešava trenutno na muzičkoj sceni, a to je da tražimo da bude čista Bina, jer ne želimo da imamo ništa od tuđe opreme na Bini. I sad, uglavnom, to je organizatorima pakova, to je jedan od uslova po kojim mi tražimo da otršimo koncert i oni kažu može, može, mi kao okej, okay, super i u dogovorima, oni nama kažu kao e, ipak kao će stajati, ne znam, ono, nečije klavijature ili nečiji bubanj, mi kažemo kao ljudi, mi kao dogovor je taj nas management neće pustiti na Binu, jer mi imamo dogovor kako mi želimo da izgleda naša Bina. Da, da, što je normalno na nas tako. E sad, ne bi to bio problem da nas ima 10. Da. To je prva stvar. A druga stvar je, i nije nije problem ukoliko će oni da budu odgovorni, to jest organizacija i ne znam ko već, bukvalno organizator, bude odgovoran ukoliko mi slučajno srušimo tu opremu njihovu ili slučajno se polomi, nešto se ili desi. Ili razbijete u napadima. Da, ko zna, tako, ko zna što sviramo, je, znaš, aj... Nije naša oprema, mi ćemo donesemo skroz našu opremu i mi ćemo da je sklonimo uredno kad, kako god vi kažete i kao i nama treba 10 minuta da to uradimo, ali molim vas, nemojte bude ništa. Drugo, problem je, mi imamo određenu estetiku koju gajimo i koju je navikla naša publika da vidi i to je ono... A, mislim, tu smo nas dvojice, znači pokud imaš dve fokusne tačke, imaš Zorana sa bubnjem i mene koji pevam s gitarom i sad kad bi imao još nečiji bubanj ovde iza, onda nemaš više to, nego sad nešto, kao... Kao negde, ne, došli smo negde, kao. A ovako je došao, to je Butch Cassidy. Butch Cassidy je bubanj, čovjek na njemu, čovjek za mikrofon i to je to. I sad kao, kvari se potpuna estetika i pristup i pritom ljudi koji nas prate na društvenim mrežama su navikli da vide takvu scenu. Scenu, da, da. Navikli su. I ukoliko ne bude tako, problem je. Njima misle da smo pogrešili, negde je greška, negde se dešava problem. I mi to ne želimo da dozvolimo našoj publici da vidi nas u takvom nekom... Mislim da je to kao... Kvariš im doželjice, kvariš im iluziju da se nešto magično dešava na Bini, nego kao od jednog su zvonu, pa dobro, ovaj smo neki festival i sad mi sviramo tu. Kada smo došli, znaš, ono... A ovako naš, ugasiš svetla, upališ svetla, samo nas dvojica smo, ubacite u neki trip. To, a mi koristimo dosta donje kontre, sad znaju ovaj... znaju ovde ekipa koja se bavi malo i rasvetom, znaju šta je. I onda kao kad ti osvetliš od pozadi, da, vidiš dve siluete, dobiješ jedan izuzetno mističan doživljaj tog izvođača. Sa druge strane, ako vidiš da je pored toga i nečiji bubanj od, ne znam, nekog drugog izvođača, onda je to šta je sad ovo nije mistično, ovo je... Oni su došli na taj festival. I mi nama je to strašno bitno i mi se sad ono, dogovaramo, neki to prihvataju lakše, neki to prihvataju malo teže, a naravno, mislim da smo mi predgrupa nekom, kao što je, na primjer, nekom velikom izvođaču, naravno, to je protokol drugačiji, mi smo tu došli kao, ono, predgrupa, sviramo pre njih i došli smo da zabavimo publiku pre samo tih velikih izvođača, ali kad je festival, mi nismo došli da sviramo pre njih, mi smo došli da sviramo u tom periodu, na tom festivalu i volili bi da se ispoštuju obe strane, mi ćemo da ispoštujemo tačno tad kad ste se dogovorili toliko pesama, toliko će da traje, dobit ćete to, ono, ako će da pucaju konfete ili kako smo se dogovorili to sve i kao dobit ćete maksimum... Bucat će konfete na Paliluli. Hoće li? Biće svače, biće baš svače, da, nismo se štedili. Ne štedi. Da vas pitam, nećemo da ogovaramo, ali da idemo na ovu Music Week kad je prodat i onda vi sa jedne strane, ovo s druge, posmatrate tako protiv teg svemu? Ne. Ne, baš mislim da se trudimo da nikad nemamo kao neke dve strane nešto. Da. Nego kao,
Znaš, ok, Music Week je nešto, šta se tu dešava, koliko izvođača, kakva publika dolazi, koliko traje, kako oni su to organizovali. Mislim, gledamo da naučimo i posebno kao ti možeš da naučiš svašta iz, iz te industrije, ako žanrovski možda muzika nije ista, ali kao i oni moraju da dignu binu, naprave, ulaze, publiku, ono, možeš se naučiti iz toga, znaš. Da. A mislim kao, a opet muzika kao kakva je tamo, to se tiče samo toga šta ja kad sednem kod kuće, ono, šta mi sviđa, šta mi se ne sviđa, ali nema veze sa time što radim sa bendom. Da, da. Nema kod vas ortodoksije? Nema, ne. Stvarno, to smo, i to nam je možda i producent, ono, vrlo, vrlo rano razbio tu iluziju da je nešto ispravno, nešto nije. Jer svako ko je otišao tim putem je skrenuo, verovatno, suma. Jeste imali neke... Jeste imali lude ponude iz žanrovski drugih stvari? Pitao me se Ceca jednom da li hoće da nam peva na bar micvi moji. Ne, nisam, da ne znam. Da, ne, nije, kao, mislim da smo otvoreni stvar, stvarno... Je bilo ponude? Pa, mislim... Misliš, šta sad, to je sve, kod nas je to sklisko, a nije, recimo, sklisko napolju. Mislim, mislim da ako traže, mislim, prvo... Bilo je, ali nije neko, jer mi smo stalno na turneji. Ono, i stalno radimo. E, kad ne radimo, onda radimo naše pesme. I onda, više to kao, je, mogli bi da radimo nešto, mogli bi, kao super, ajde, čujemo se, i onda i oni su na turneji, ili mi smo, ono, tako nešto, ja znam, sa ono, Cobijem smo bili jako puno u studiju, ali nikad nismo kao bili fuzono, kao, ajde, pravimo, kao, mogli bi nešto, ono, kao, što da ne, izvezani, ili ako treba da pomognemo, ne znam, ono, Zoji na pesmi, ili, ne, ono, kad smo se upoznali sa Vladom Georgijevim, ono, kako se zove, kabinama za preslačenje u Zari. On je bio kao, dođite kod mene u studiju pa da se zezamo nešto, kao da, da, nikad ono, jer kao, teško je da se sad tu ono, uhvatiš nešto. Da, da. Ali posebno ko ćeš da radiš nešto, ti kao možeš da odvojiš ozbiljnu količinu vremena. Da, nama treba mesec, minimum mesec dana, dva meseca, nekad tri meseca da napravimo jednu pesmu, gdje će to kao, da se nas dvojica nađemo, ono. Da, da. Uzmemo mrcvarimo Cobija, brate, ono sa nama mora sedi tri meseca da bi napravili nešto. A imamo opet našeg producenta koji je skroz okej sa tim da provodi sa nama tu količinu vremena u studiju, ono. Jer je bilo cool se pojaviti s vama sad, vratno oće. Mnogi, pa da, znači, to bi cool za sebe ne, sama. Ne, to bi se, ne mislim samo dobro. Ne trebalo mi da bi bio cool, stvarno. Ne, nisam mislio čak da njega, nego da neke razne druge iz regiona, pa, da. Da, ali znaš, ni mi nikad nismo bili pozorni, samo se pojavimo i sad kao mi i sad eto, kao ludilo. Nego kao, ako bi nešto radili, stvarno bi htjeli da sarađujemo, ono, i muzički skroz da budemo uključeni u cijelu stvar i da... Mislim, i generalno to vedi ima veze s tom filozofijom da mi nismo sad kao neke ličnosti, javne ličnosti, nego kao muzičari. Mislim, kao i sad sve što radimo ovako i nosimo zapravo band. Tako da... To, ako možemo nekom da pomoći, ako se nekom ono, ima solo gitara ono neka, kao ili neka ono, distorzija gitara ili nešto tako zabavna, ako nas pozove i ako želi to, otvoreni smo skroz, ako neko želi živi bubanj ili ne znam, neki sintesajzer ili tako nešto. Je živi bubanj uvek? Uvek na koncertu. Da, da. Na snimcima i da i ne, to se zove hibridni. Aha. To znači svira se, kao čuje se soba, čuje se ti spotovi i ostalo, ali dodaju se i drugi stvari, elementi, da. Kao produkci si mislim. Jesi imao bolove u mojoj sviračkoj karijeri, ja nisam bio bubnjar, ali bubnjara kad se pojavila mašina koji su nosili maramice za suze, opet će ih smeniti mašina, pa će oni svirati samo live. Sad više nema toga. Sad ima AI. Da. Šta AI? Šta jeste probali malo se zezati? Nismo, što gre, vidio se, neko mi je slao neki, postoji neki patik koji napravi pesmu. Dopisujemo s AI-em. A dobro, okej. Ali niste svirali? Nismo. Ne, pitao sam ga par puta da napiše pesmu. Mislim smo ga pitali nekad da napiše pesmu u stilu Butch Cassidy. Ej, jeli, i šta je? Da. Pa baš je loša pesma. Ne, užasno je, znaš. Čekaj, ali, šta piše, teksto ili... Ne, teksto kao onaj chat je bio, pa smo ga pitali to kao da pije. Ja, pitao ga je neko kao šta je Butch Cassidy. A to je bilo super, da, i onda je nešto... Neki izvođač iz Makedonije. Izvođač kao. Narodne muzike iz Bosne i Hercegovine, nešto je da, skupio. Etno, neki nešto... Možda bio neki tajni band Butch Cassidy, ovaj etno, da niste zvali. Pa ne, ali vratno je što kad ga pitaš na srpskom, on krene da vuče informacije iz ko zna kojih ćoškova interneta, i onda je skrpio nešto što je pole istina, pole boga pita. Ti si Bosanac, ti si Makedonac, tako da, pa i kompilirao si. Tako je, tako je. A tekst je bio bez veze?
Pa da, ne mogu setim tačno nešto, mislim vrlo generično. Mi smo ga zadržali. Može biti Natašu na bis. To izaći će komp. Robot. E sad, da gnjavi, sad ću ja da privodim kraju koji idu reklame pa nagradna pitanja. Ali ne, opet o Jugi, opet da uvek masiram ove mlade izvođače. Imaju oni predstavu to kad kažu Azra, pa kao napunili ste kao veliki ste ko EKV u Zagrebu. Mislim i tako, te uvek su te neke paralele. Jel zamišljate vi neka tu zemlju? Ili vas boli uvod? Meni uvek zanima. Mislim, mi imamo kao to što smo mi slušali i gledali te neke spotove od tada, kao... Kako to sve izda? Pa zanimljivo je, ali mislim, kao primku bilo košto, kad bi gledao nešto iz ono 60-ih, 70-ih, 80-ih, to je kao neki period bio i onda šarmantno ima tačno svoj neki fazon. I mislim, naravno, svašta kvalitetno se tada radilo, ono, i kao gledamo da... Mislim, inspirativno... Strava filmovi, ono, da. Strava muzika... Ti, da, ti si iz... Pa i kao pozorište kako je ono bilo procvetalo tada, ono, kako je ono... I Bitev, i Fest, i ostalo, mislim, bilo je tu kao bunut stvari. I, mislim, nama je više to kao zabavno da kao... Gledamo kao gde su oni svirali, gde su sada, kako su oni to radili ranije, kako su to snimalo ranije, kao kako mi to možemo da unapredimo, na primjer. Kao, a šta baš treba da kao zapisujemo, kao šta su bile, ono... Pa, ili šta su grešili, dosta, kao. A šta su to bolje radili i u svetskim, kao, ne znam, na svetskom nekom. Sve to treba, ono, studirati, kažem, ali zato smo mi štreberi, ono, najveći, mi nismo, ono, kao... Hans Zimmer. Dajte mi sveske da vidim, šta ste sve... Da, Hans Zimmer je programirao ovog... Čoli, Sintisajzere, valjda. Da. Hans Zimmer, ili neko... Da. Jako lepo. Ne, da. Ili možda neko... Neki filmski sad... Nema, moguće da... Hollywoodski kompozitor, pa ili on, ili ne znam ko još može da bude tu, Mislim da je on. Ko Nolan radi stalno muziku? Šta je on? Ne, mislim da je baš... Ne. Nolanu, Oppenheimer, Barbieheimer. Da, otišli smo mi negdje. Da, nema veze, vraćamo se nazad, a posljednje pitanje će biti, ali i još bi pre posljednje pitanja... Ne, kaže, za bivšu Jugitan, nama je najveći problem su nam granice. Da, zbog tih Atakarneta. Jer moramo da čekamo Atakarnet i ostalo. To znači, sve je to okej, kao... Otvorite nam granice, možemo da pošaljemo ono ljudima ploče, da možemo pošaljemo CD-ove, da možemo da sviramo, kako se zove, brže, zato što ćemo da stignemo brže. Da. I ostalo, mislim da bi to stvarno ono, pomoglo nenormalno mnogo industriji, kao verovatno svoje, samo kao ono, što kažu carinici u Makedoniji, Open Balkan. Jeste, evo i sad kao oni Jugosloveni, oni prave komparaciju između tih bivših, vi ne, mislim, svirate svuda, ali ne zapažate, ne mislim politično, nego ne zapažate neke stvari. Uvijek sad kao ja kad idem, čekaj šta je u Makedoniji, šta je u Sloveniji, jer smo bili u istoj zemlji. Kod vas toga nema, to je vama tržište i... Ne, nije tržište, mi smo okruženi tako divnim ljudima i kao mislim da su ljudi došli tu pre svega zbog muzike i zbog tih... Da, ono, užasno, onih tih poruka u kojima se mi pronalazimo, svi ti tematici i tih pesama i ostalo. Mislim da je to nešto što je nas, ono, spojilo sa njima i mislim da je to nešto što je na nama sada da držimo i da čuvamo i da pazimo i da brinemo o tome. E, da vas pitan kao štrebere, jel imate statistiku pošto znamo danas je ostalo 4 karte u parteru, mislim. O kojoj će nestati kada ovo pusti se. Ali, koji je odnos žensko-muško publike? To ne možete da... Ali to mislim da je... Bude li 10% muškaraca? Ne, bude više, bude više. E, bude. Dođu su devojkama, dođu su devojkama ili devojke naterane. I redari. Ili dođu zbog nekih devojka koji će dođu... Ili dođu sa čerkama, dođu neko... Brute, imaju... Sa ženama dođu, da. Tako je. Onda, nikad zbog takve konfiguracije prvih redova, nikad nisi probao stage diving. Tako je, to mi je jedino žao, što i dalje, ne usuđujem se da skočim. Zamisli šta bi to bilo. Mislim, jednom je probao jednom. To je bilo ono, hvatajte ga ljudi, kao, ne mogu da izdržavam. Ono to je uskraćeno, kao super je tebi i Čoli, ali kao, ali to je jedna stvar. Niste probao, jedna stvar koja je ali... Ali znaš šta je bilo zabavno vidjeti?
Čolu, kako stage dive-o je sada? Te to ne znaš ko će prvi da popusti. Nije nego sam misli čolu koji se zaleće i da, skaču u ovim skidu. Hvataj, brate. Hvataj me, druže. Tu bi trebalo vidjeti kao ono... Tu je možda trebao da uredi na onoj osmoj areni, znaš, kao sad za kraj, pljas. Što znaš da bude na devetu? Ili Vlado Georgijeva. Sve si Vlado Georgijeva koji stage dive-o. Pogledamo. Sve si Vlado Georgijeva koji stage dive-o je na tašu. Ali Vlado Georgijeva koji stage dive-o je ono na sjedeće mesto. U stolice, samo kao jojik. Američko rvanje. E sad, ovaj... moramo zbog dnevnika da završamo, da vas pitam. Ostala je arena, jer još arena, ono, pošto sam vas pitao za snove, Kragujevac, ovo. Da. Mislim, ona još nije osvojena. Ali bit će. A pazi, Taši isto tu ovaj, blizu je. Nije da nije. Ali mi to posmatramo, ne razumeš koliko mi to fanatično posmatramo? Ja fanatično navijam, ne znam kao fanatično. Jer kao, jer to do tebe treba doći, ti treba da pozoveš 20.000 ljudi u taj prostor. I kao zadnji put je ko uradio Bajaga i... Ne znam ko još. Bajaga. Bajaga i Van Gogh i hiljad... Mislim, evo, čuo 8 puta. Da. Ali kao... Sad dok mi kao klinici, kad bi to uradio, to bi bio kao... Drugi. Jeste, da, drugi, da. Ali, mislim, opet... Ne znam, neko zabavno, jer kao... Nije zbog toga da bi mi svirali tamo, malo jeste i to je kao, jer kao želiš da sviraš u Reni, kapiramo, ono, tamo svili svi. A sa druge strane, imamo želju da nas toliko ljudi, da, ne da nas sluša, nego da sluša našu muziku. Mm. Mm. I verujemo da će zbog te muzike doći i pevati, kao želimo, a sa druge strane, mi kao band ćemo da radimo sve da pomognemo tim pesmama da dođe do tog broja ljudi. Mm. Ja mislim da će biti. Imate vi strah. Ali bili smo u strahu i da li možete, sad strah od arene. Kad budemo zakazali, bit će frka. Tako je, ali... Evo, nas trojice ćemo, imamo karte, nas trojice. Sad ovih, znamo da sigurno neće da uspe, sad kad bi zakazali, neće uspe sigurno. Da. Znači, tako da kao moramo rajmo da tamo, znači za 50 godina, 20. Koliko ćeš imati stage divinga do tad? Dva. Jedan na svadbi i drugi na kao. Evo, to je to. Hvala puno. Ništa, hvala. Vidimo se na Tašu. Vidimo se na Tašu. 16. septembar, karte verovatno samo za tribine. Biće strava, biće specijalni gostiju, da spomenemo ovaj, goste večeri koji su Gypsy, Pocket Palma, Bojana Vuntrišević. I da kažemo da će biti i specijalni gostiju, ljudi sa kojima ćemo svirati, ali nećemo otkriti ko su. I... vidimo se... Najveći Butch Cassidy do sada. Puno konfeta i žljokica. Tako je, apsolutno. I koje čega. I koje čega. Sve će da puca. Od ljubavi i pirotehnike. Gde se dobio pirotehnika? Leće vam visi. To će vam visi. Ne znam. Na crno. Tako je, tako je.